I kako šta treba da mi pitaš? Dobro, ja ću, evo, pitaću te. Znači, Šika, 31. Kobasicijada je praktično počela prošlog vikenda, bili ste u Somboru, s kakvim utiscima ste se vratili iz Somboru? Pa evo, da ti kažem, kako izuzetna situacija, kako je bilo vreme, sneg je padao, ja mislim da se Somborci najako odazvali kako treba i da smo mi jako dobro prošli. Odnosno, malo je roštilj zatajao, nismo mogli da stoje da jedu, već su se sakrivali da jedu zbog snega, a što se tiče sveže i suve kobasice, prošlo je sve kako treba, znači sve je prodato. Sve što god smo ponijeli, sledeća je promocija u Subotici, to je sada u petak, 13. i mi očekujemo da će biti isto dobar odziv, jer što je jako važno, da mi smo samo udruženje, mi smo kad god bili humanitarna organizacija, ali mi to humanitarno ne kvarimo odnose u svim gradovima gde god gostujemo i gde damo po 30 kg kobasica opštini koja kaže kome treba. Tako je bilo i u Somboru. Jeste, tako i u Somboru, podijelili smo 30 kg, u Subotici ja mislim da se daje narodnoj kuhinji, pošto ima njih dosta, prema tome i to ćemo ispoštovati. A u Novom Sadu će se dodeliti displetičarima, ne umijem kako da kažem, baš možda nisam dobro rekao, ali to je tako tim ljudima, deci ili šta su, ne znam, uglavnom to će se dodeliti njima. A na samoj manifestaciji, znači sama manifestacija počinje petak, subota i nedelja, znači 27., 28. i 1. mart. Što mi Turinci kažemo, evo, bit će tu svakojaki đukonija, bit će opće paprikaša, bit će ribe, bit će, što je jako važno, mesari koji budu prodavali svoje proizvode, znači firme koje su u stalim kućicama, dobit će sve ono koji do sada, a sa druge strane će biti postna hrana, znači braša iz ovoga, kako se zove, nije Belčinović, nema veze, braša sa Čarde će kuvati 20 begeča, braša iz begeča kuva 20 kotlića riblje čorbe, pasuljada kuva postan pasulj na licu mesta, kupusijada prženi kupus i iz Đurđina ljudi koji kuvaju, u stvari koji prave kolače i koji kakve đakonije posne hrane. Prema tome i to će se desiti i to će biti na samoj manifestaciji. Prema tome ja očekujem da će biti sve u najboljem redu, koji svake godine dugačka kobasica će se prodavati na dužni metar, bit će 500 dinara i to je ovako u najkraćim crtama. Pa koju voli ili izvoli. Produžujete ove godine za 1 metar, je li tako? Pa mi uvek produžimo za 1 metar, mi ne treba sad više da rekord obaramo, ali svake godine ga treniramo za 1 metar, tako ako se slučajno neko pojavi da ne može da nas iznenadi, uvek smo za metar duži.